Priča je veoma jednostavna. Znači, vidite ovo, jedna mala pljeskica. Znači, ako se neko, mislim, vi koji me sada tek upoznajete, ne znate gde sam bio i šta sam radio i s kim sam šta radio i gde sam se pravio lud i zbog koga sam se pravio lud, biće mi žao to što sam rekao tada u Randesu 95. i 96. kad sam došao iz vojne gimnazije, kad sam rekao biće mi žao jer će neko od vas imati decu, a neko od vas čak i unučiće. Nije to zbog ovog sendviča sa pilećom nekom, nebitno šta je, nego zato što ste pički. Jako velike pički. E to me boli. I zato očekujte uz